Ova nasmejana lica uskoro će vas pozdravljati sa ekrana. Od 200-tinak prijavljenih 20-ak njih postaće članovi tima koji će obnoviti Teenage TV. Svi su morali da prođu audiciju, da stanu pred kameru i žiri i glasno kažu ko su i pokažu šta znaju. A znaju mnogo i znaju ko su, jer većina njih odlučna je da uspe. Ja očekujem da ću proći, ali ništa to ne mora da znači. Neću previše ono da se zanesem pa posle da se razočaram. Šta bude, bit će. Mislim, to je druženje, super je, mislim da će biti super. Nije bilo strašno? Ma ne, ne, opušteno. Nije uopšte bilo strašno, stvarno meni je bilo mnogo veselo. Očekujem da ću postati velika zvezda, da će, kad me neko bude sretao na ulici, da će me svi pozdravljati, da će tražiti autogram. Koja će biti veća zvezda? Nemam pojma, ona. Ja sam skromna. Bitno je samo da se opusti, jer posle sve je bukvalno ide samo sebe. Ono malo, ono, na prvi utisak, kao, čudno vam je, ono, prvi put, ono, pred kamerom. A pred žirijem, ozbiljan posao. Nema ni baba, ni stričeva. Samo oni, oči u oči sa onima koji će ih jednog dana naslediti na ekranima. Odgovornost ogromna, a koncept jasan. Novi Teenage TV biće kvalitetan program za mlade koji će oni sami stvarati, uz pomoć onih iskusnijih, a na čelu tima biće iskusna, a duhom mlada, Željka Mrđa. Tu nema uloge odraslih, mislim, mi ćemo samo to nešto malo da nadgledamo, da ne baš špioniramo, to nije dobra reč za njih, ali oni će stvarno tu biti i urednici, i novinari, i reporteri, i snimatelji, i montažeri, znači apsolutno će sve oni raditi. Oni će predlagati teme, oni će birati način na koji će obrađivati te teme. Ideja je zapravo da se priča o svem onome što njih zanima, što oni lajkuju ili ti što oni lajkiraju, od toga gde se izlazi, kako se izlazi, šta se čita, šta se gleda ili ne gleda na TV-u. A gledat će se uskoro Teenage TV, baš kao nekad kada su se prvi put pred kamerama pojavili oni koje danas svi prepoznaju. Ivonija Falin, Nataša Miljković, Mašan Lekić, Aleksandar Simić i mnogi drugi pre 20 godina pripremali su program koji je od njih stvarao kvalitetne novinare i voditelje. Studio B vraća Teenage TV i ostaje kuća mladih i talentovanih ljudi. Nama je ideja da ponovnim uvođenjem Teenage TV-a zaista nekako uvedemo novu krv i u Studio B, a iz druge strane napravimo ono što nedostaje na televizijskom nebu, a to je neka emisija za mlade. Vi sada imate na jednoj televiziji, znam da postoji jedna emisija za mlade i ni ja ne znam kad se emituje, a mnogobrojni su, ono, kako kažem, i mailovi i kad pričate sa ljudima i u našim emisijama kad ljudi gostuju, vrlo često kažu nedostaje program za mlade. Kvalitetan program za mlade prilagođen današnjoj online generaciji. Tako je zamišljen novi Teenage TV. Kad žiri završi svoj težak i odgovoran posao, 20-ak odabranih dobit će šansu da svima pokaže šta zna.